Prvo poluvreme je bilo skroz egal do tog trenutka kada je bio penal. Posle toga nismo mi pali, jednostavno smo priveli to poluvreme kraju i ostalo je tako. Dogovorili smo se na poluvremenu da igramo drugo poluvreme, da ga mi dobijemo i kako se završi utakmica. I počeli smo ga onako kako smo i zamislili. Stvarno je to tako funkcionisalo, međutim, posle tog našeg izjednačujućeg gola, nešto se tu desilo. Dešava se to već niz utakmica i ja nemam šta drugo da kažem, sem da greške koje se ponavljaju nisu dobre. Ono sve što je u kontinuitetu i što je dobro, to se potvrđuje, ovo se potvrđuje u kontinuitetu greške pojedinaca i to mora da se reši. Bili smo dosta strpljivi sa pojedincima i više nećemo. Jednostavno, loš start za nas u nekoj najavi ovog prvenstva i u nekim našim planovima od tri gostovanja i jednog kod kuće, mi smo tu najmanje planirali 3 do 4 boda. Uzeli smo samo bod i to je loš start za nas. Tako da okrećemo se nedelji, igramo protiv Napretka i tu mora mnogo stvari da se ispravi što se tiče i prethodnih utakmica, a i ove, jer je neverovatno da odbrana koja je u prošlom prvenstvu za 37 utakmica primila oko 20 golova, sada mi svi zajedno primamo na 4 utakmice 12 golova. To nešto nije normalno i to se nešto dešava i to ćemo nešto razotkriti, ali to je, što kaže, u našoj kući i rešit ćemo sigurno, to nam je i posao. Mislim da je Mačva jako dobra ekipa, da dobro igra, ali da nema rezultatsku potvrdu svojih igara. Mislim da smo se dobro pripremali za utakmicu i da smo na pravi način shvatili ozbiljnost protivnika kakav je Mačva i ja bih čestitao svojim igračima na prvoj prvenstvenoj pobjedi i poručio im da je ovo tek prvi korak ka nečem što planiramo da napravimo. Rekao sam posle utakmice u Nišu da su naši dometi onoliki koliko budemo uspeli da se ponavljamo. Mislim da smo se danas ponovili u jako dobroj meri u odnosu na utakmicu u Nišu gde nismo uzeli bodove, danas nam je se vratilo, izgarali su momci svih 90 i kusur minuta, dali su više od onoga što mogu, svako je se podredio ekipi i rezultat je došao sam po sebi. Kažem, ovo je prvi korak, fudbal je ponavljanje i moramo ponavljati još više se ponavljati u samim utakmicama, ponavljati dobre igre i naravno osvajati bodove.